Horor na dečijem odeljenju očne klinike. Tako je glasio samo jedan od novinskih naslova, a snimci koje smo početkom godine gledali bili su više nego uznemirujući. Buđ i buba švabe po hodnicima i bolesničkim sobama, oronuli i popucali zidovi, odvaljena vrata. Danas bi novinski naslovi trebalo da glase potpuno drugačije, jer kraj godine najmlađi pacijenti s najtežim očnim oboljenjima dočekuju u uslovima kakvih, prema rečima lekara, nema ni u Italiji ni u Francuskoj. Dolazila sam 2012. A sad je drugi put, znači da dolazim. Hajde da nam uporedite. Kako je izgledalo tada, kako sada? Pa neuporedivo. Neuporedivo, jer dečije odeljenje očne klinike ne samo da je obnovljeno, već su mu i kapaciteti povećani za čak 35%. Toliko da se sada na istom spratu u jednom krilu obavljaju ambulantni pregledi, a njih je tokom godine 6000, dok je drugo krilo stacionarni deo za hospitalizaciju. No, ni u onim uslovima stručnost i ljubaznost zaposlenih na dečijoj oftalmologiji nikada nije bila dovedena u pitanje. Možemo da kažemo da uz relativno pristojnu opremu, koja će biti, nadam se, i bolja, dosta su naša deca u dobrom položaju sada za lečenje. Nažalost, nisu bili u dobrom položaju za uslove ležanja, ni oni ni majke, ali evo i ta stvar je rešena. Mislim da za razliku od penzionera koji nešto više čekaju nego što bi bilo poželjno, deca nikada nisu bila ozbiljno ugrožena sa stanovišta lečenja. Rekonstrukcija zgrade stare 100 godina, koja je pritom pod zaštitom države, košta više nego izgradnja nove. Zbog toga Ministarstvo zdravlja nije moglo samo sve da finansira. Srećom, stigle su donacije. Gotovo 130.000 evra dala je Blic fondacija, 3,5 miliona dinara poklonio je Hemofarm. Ti uslovi su bili krajnje nehumani i u tim uslovima nije moglo da se radi. Danas možete da vidite kako to izgleda, kako je to uređeno. Da podsjetite, to problem koji je trajao godinama, godinama nije bio rešen, evo sada je rešen, napravljeni su uslovi kojima svako može da pozavidi. A sve je počelo kad i kampanja za ovogodišnje izbore. Novinar Uprave televizije Ivanu Ivanoviću bio je to odličan šlagvort. Pozvao je ljude da svaki put kad čuju laž političara, pošalju SMS na humanitarni broj 2552 i time pomognu u rekonstrukciju dečije očne bolnice. Gledaoci su ga poslušali. Veoma sam ponosan danas. Hoću se zahvaliti svim kolegama iz svih medija, da bih mogao čak i da demonstriram, recimo ovako. Evo, možete dodati Studio B, molim se. Tako. Tako da, bez obzira šta mi radimo tokom godine i u svojim programima i kako se ponašamo jedni prema drugima, u ovakvim stvarima volio bih da svi budemo jedinstveni, od danas pa zauvek, i da ovo bude samo prva, možete samo da mi navučete kabel, molim vas, i da ovo bude samo prva dečija ili koja god klinika u Srbiji koju ćemo udruženim snagama uspeti da obnovimo. I evo predloga za dalje. Dečija odeljenja na kožnoj i ušnoj klinici, ali i na neurohirurgiji vape za obnovom.